Амонијак је изузетно добро растворен у води. I pretpostavljam da su tu, ne znam kakva je procedura, to ipak nije u mom domenu, ali pretpostavljam da je ta vodena zavesa postavljena da bi se taj amonijak koji je šikli iz cisterne Da amortizuje. uhvatio Tako. tom vodom, da ne Amonijak bi, hidroksid. tako je, da ne bi otišao u atmosferu i raširio se vazduhom. Jer u zavisnosti od vazdušnog pritiska, od pravca duvanja vetra, bilo bi pitanje u koju stranu bi otišao taj amonijak, a on u vazduhu ne treba da bi imao. I ta vodena zavesa u stvari bio zaštitni sistem da se uhvati amonijak koji šišti, da ne ode u atmosferi. Dobro, To je to. ali je to sjedinjavanje Da. napravilo, ja sam imao četvorku iz hemije, napravilo maglu. Pretpostavljam da je to To je napravilo amonijum hidroksid, tako i, tako je. a ta magla? Ta magla je pala, znači vi imate amonijum hidroksid, ta magla je trenutno stojala u vazduhu. A od čega? Od amonijum hidroksida. E tako, znači na jednoj strani su zaustavili jačinu, Čisti, tako je. tako je, a na drugoj strani podigli maglu. Pa, od dva zla birate manje zlo. Tako je, oslabio je. Nije se širio vazduhom, što je jako bitno. On se širio, ali ali u manjem u procentu. manjem procentu, Tako u je. manjoj koncentraciji. Oni što su mogli da uhvate vodom, uhvatili su, u svakom slučaju su sprečili širenje tog amonijaka kroz atmosferu, odnosno kroz vazduh.